Novo jezivo nasilje u školi. Dečak ostao bez slezine nakon... Scena je bila kao u filmu Istrivač đavola. Direktor škole za dizajn kože... Otvorit ću ti lobanju. Brutalno vršnjačko nasilje u školi za dizajn kože. Sahranit ću te. Osmak trpeo... Šutirala je, čupala i polivala je sokom. Jezivo... Devojčice se biju dok drugi navijaju i snimaju. Dečak brutalno bače na beton, doživao potres mozga. Postoji snimak maltretiranja devetogodišnje učenice. Škola upoznata sa napadom. Dečak pao i počeo da se trese. Druga... Čupale se za kosu, udarale pesnicama. Brutalna tuča devojčica... Nasilje ne prestaje. Pretučena je devojčica iz Male Krste. Drama u osnovnoj školi u Vrčinu. Devojčica krala drugarici... Horor u Vranju. Drugari krmički pretukli osmogodišnjeg dečaka. Od početka godine čak 280 prijava za vršnjačko nasilje. Ministar prosvete kaže da nema ekstremnog nasilja u školama, već da je ono ekstremno zbog medijskih napisa. Naslovi koje ste upravo videli oslikavaju realne događaje, nisu izmišljeni. A da li bi bilo bolje da su prećutani, da ovi slučajevi nisu prijavljeni i da javnost za njih nije saznala? Uverena sam da ne. Dobroveče, ja sam Ivana Masilović-Jasnić. O vršnjačkom i svakom drugom nasilju, o atmosferi u društvu koja je dovela do eskalacije nasilja među decom, o tome šta može da učini porodica, a šta država, na rešavanju ovog problema, razgovaram sa Darijom Kisić, ministarkom za brigu o porodici, i sa Radmilom Gulić-Bojović, psihološkinjom. Dobroveče, dobrodošla, hvala vam što ste prihvatile da govorite za Blic televiziju. Gospođo Kisić, za početak, kako ste se osjećali i kako se osjećate poslednjih dana kada čitate i gledate ovakve vesti, a evo sada ste videli jedan prilog od minutu, onako sublimirano, sve ukratko? I to vas pitam, izvinjam se, kao majku, kao ženu, ne kao ministarku. Pa svaki neželjeni događaj, nemili događaj u kojem su učesnici deca, gde pogotovo se dešava povređivanje dece ili oboljevanje dece, je sigurno nešto što nam svima najteže pada. I pogotovo kada vidite da se to dešava u školskoj sredini. Škole bi trebale da budu mesto, osim mesta gde stičemo znanja, to su mesta gde stičemo i prijateljstva, gde se učimo tim socijalnim kontaktima. Znate, u nekom prethodnom periodu i na fakultetu, u Institutu za javno zdravlje, bila sam u prilici da sprovodimo različite istraživanje koje se upravo bavilo ovom tematikom. U osnovi svega je uvek bilo pitanje kako do toga uopšte dođe. Jer, znate, nasilnik se ne rađa, nasilnik se postaje. I onda se postavlja pitanje koji su to faktori iz spoljašnje sredine uslovili da se dete ponaša kao nasilnik. I šta kaže istraživanje? Pa, deca kopiraju ono što vide. Znate da i prve reči su one, deca kažu mama i tata, ne zato što su to izmisli, jer mi kažemo reci mama, reci tata, reci baka, reci deda. I deca kopiraju ono što vide. I sigurno svi ti nasilni oblici ponašanja je kopija nečega što su deca videla. Da li je to u njihovoj bližoj ili daljoj okolini, ali videle su kao obrazac ponašanja koji je za njih u tom momentu prihvatljiv. Jer neretko, znamo svi, ne dešava se ovo samo poslednjih godina, neretko su upravo oni koji vrše nasilje, evo, kada je u pitanju vršnjačko zlostavljanje, često je najpopularniji u razredu. Tako da je to jedan začarani krug i vidimo da se stalno i stalno ponavlja. Jesu li možda i žrtve nasilja? Pa znate šta, o tome će sigurno i kompetentni da priča koleginica, ali sama definicija nasilja podrazumeva da imate osobu koja vrši nasilje i osobu koja trpi nasilje. I po pravilu se nasilje vrši nad osobom koja je slabija. Da li su to deca, da li su to žene, da li su to osobe sa invaliditetom. Znači, u samoj definiciji imate odnos nadmoćnijeg, nad slabim i obično fizički nadmoćnijeg. Tako da sigurno, evo, ovo su različite definicije koje postoje decenijama i stotinama godina unazad. Ali činjenica je da ne da se ne menja, nego nam se čini da se čak i uzrasna granica početka takvog oblika ponašanja i snižava i da je ono verovatno i učestalije. Sada u najavi ste spomenuli ekstremno nasilje. Nasilje je nasilje.
Znači, ne treba da ni podaštavamo bilo koji oblik nasilja, da kažemo da je nešto ekstremno ili nije. I da li se nešto, na kraju krajeva ne treba ni da nas brine da li se nešto dešava češće ili ređe. Bitno je da postoji i da treba da mu stanemo na put. Da li scena koju smo videli gde đaci obaraju nastavnicu u školi nije ekstremno nasiljena, već da ga mediji čine takvim. Zbog toga smo mi to i pomenuli. Pa sada nisam gledala emisiju koju je kolega o tome pričao, ali deca jako puno vremena provedu u školi i ono sve što se dešava i u kući, i na ulici, i u svakoj drugoj životnoj prilici nije isključeno da se desi i u školskoj sredini. U školskoj sredini ima dosta svedoka, nastavnici, drugi đaci, pa je i podložnije različitim vrstama ocena i procena i treba tako da bude, samo mislim da ne treba da delimo na ekstremne i na manje ekstremne, nego da poruka bude da je svaki oblik nasilja neprihvatljiv. Da to nije ni mangupsko ponašanje, ne smemo to ni da opravdamo pubertetom, određenim godinama. To je neprihvatljivo i niko ne sme da trpi nasilje. Jasno. Gospođo Bojović, kako vi objašnjavate ovu eskalaciju međuvršnjačkog nasilja? A videli ste, sigurno ste pratili ovih dana u medijima da zaista ima mnogo slučajeva. Da, znate kako, generalno gledano u dobu nesigurnosti, nestabilnosti, mislim i lokalno i globalno, nekako dolazi do bržih reakcija, do intenzivnijih reakcija, do možda manje promišljenih reakcija, impulsivnih reakcija, i to je karakteristično za ljude generalno. Mislim da je takođe, znate, deca su dosta dugo zbog situacije sa koronom bila van školskog sistema i onda su se vratili. U međuvremenu su se izdešavale neke stvari. Moguće je da i taj povratak, dobro, sad već ima godinu dana od toga, ali nekako svi ti diskontinuiteti ne pogoduju, ne pomažu tome da deca nekako imaju red i stabilnost i mir, i svoj neki mir duševni, kako bi se posvetili učenju, druženju i svemu onome što se u školi dešava. Mislim da takođe jako je značajan uticaj medija, a pogotovo društvenih mreža. Mislim, internet, koliko je toga dobrog doneo i koliko nekako je protok informacija povežao. To je svakakvi sadržaj, vrlo rizični, negativni sadržaj su dostupni bukvalo na dva klika. Jasno. Doći ćemo i do toga. Hoću da vas pitam do nasilja na internetu. Hoću da vas pitam, ovi snimci koje smo mi videli, koji su dospevali u javnost prethodnih dana, uglavnom pokazuju da u nasilju uvek učestvuje više deca. Da je reč o grupi, da neko snima, da se neko smeje, da neko vrši nasilje neposredno. Mene plaši da niko od te dece, recimo koje imaju 14 godina, ne vikne, nemojte to da radite. Jel treba to da nas plaši? To jeste nešto što bi trebalo da potakne na razmišljanje, pa možda i da nas malo uplaši, ali je razumljivo i logično, jer je taj pritisak grupe vrlo veliki. Znate, vi ako imate nekoga ko se grubo, bahato ponaša, bilo prema vršnjaku ili prema nastavniku, i imate grupu koja nekako se tome priklanja, a imate s druge strane nekoga ko vidi da to nije pogrešno ponašanje, loše ponašanje, jako je rizično za to dete da se izloži i da time samo postane, kako da kažem, meta. Tako da je razumljivo zašto oni i ta deca koji su svesni pogrešnosti tog ponašanja, tako ne treba da bude, jako teško se odlučuju na takav korak. Nije lako odupreti se pritisku grupe. Mislim da generalno mora mnogo više sa decom da se radi, bukvalno od najranijeg uzrasta, od vrtićkog nivoa, na podizanju svesti o tome šta je nasilno ponašanje i empatije naroče. Jasno. Gospođo Kisić, vaše ministarstvo je jedno od sedam onih koje se problemom nasilja bave, odnosno radi na suzbijanju nasilja. Jeste li u ovih prethodnih 10-15 dana imali neke međuresorne sastanke, neke razgovore na temu ovoga što se dešava? Hvala vam na pitanju koje ste postavili. Ja bi se samo jednom rečenicom vratila na ono o čemu smo pričali. Znate, koja je definicija normalnosti? Definicija normalnosti je ono što ima ili ono kako se ponaša većina. Tako da kada imamo
ovako ponašanje u grupi i kada imamo, kao što smo čuli, pojedinca sa druge strane, onda to vrlo često se pokaže da to bude i začarani krug produbljivanja sukoba i neke socijalne izolacije, što sigurno da neće, neće da bude izloženo dete koje trpi nasilje. Što se tiče, što ste spomenuli, 7 ministarstava koje je potpisalo određeni sporazum o multisektorskoj saradnji u martu prošle godine i kada je formirana platforma Čuvante, upravo sa ciljem podizanje ne samo nivoa svesti, nego kompletno značaja pitanja vršnjačkog nasilja i kompletan koncept je da se uvežu svi sistemi koji su od značaja. Znači, počev od tužilaštva, suda, od MUP-a, naravno Ministarstvo obrazovanja, Ministarstvo rada, Ministarstvo za brigu o porodici i Ministarstvo telekomunikacije. Znači, kompletan jedan sistem sa idejom da u svakom momentu to bude mesto gde može i da se prijavi, ali i gde bude mesto baze podataka gde mogu da se rade analize, da se vidi gde nam to škripi u sistemu. Jer čim se dešavaju ovakve stvari, očigledno na određenim karikama ima propusta. U onom momentu kada je u martu, pre godinu i po dana, kada smo osnovali platformu, počeli smo sa online edukacijama koje su i za roditelje, i za nastavnike, i za učenike. Prvo je bilo 5 edukacija, sad ih ima 11. I upravo je veliki broj korisnika do sada bio. Imamo preko 230.000 korisnika i najpopularniji edukacije online su upravo bile vezane kada su u pitanju nastavnici, kako prepoznati da se radi o vršnjačkom nasilju i kako reagovati. Takođe, kada je u pitanju populacija učenika, najpopularnije je bilo šta uraditi ukoliko dobijete saznanje da je neko od vaših drugara da je izložen različitim vrstama nasilja. Postoji i za roditelje, ima sada jedna online edukacija koja je i za predškolske ustanove, jer upravo i u tim uzrastima je pravo vreme i za prevenciju. Znači, cilj je još uvek ne radi platforma u punom kapacitetu, iako je veliki broj edukacija, planiraju se sada i nove, pre svega kada je u pitanju, vidimo i nasilje prema nastavnicima od strane učenika, ali kompletna ideja je da se na tom mestu i mogu da vrše i anonimne prijave nasilja, da bi odmah svi akteri u lancu koji su relevantni mogli da reaguju od policije, od tužilaštva, centara za socijalni rad, i to je upravo ideja, jer kada su u pitanju centra za socijalni rad i taj deo porodično-pravne zaštite, kada se dobije saznanje u obrazovnom sistemu da postoje elementi vršnjačkog zlostavljanja, onda treba da reaguju upravo ti delovi centara za socijalni rad i da se preduzmu odgovarajuće akcije kako prema detetu koje je bilo zlostavljeno i njegovoj porodici, tako i prema detetu koje je zlostavljalo i takođe njegovom okruženju, da bi odgovarajuće bile i psihosocijalne podrške i odgovarajuće druge aktivnosti. Jer vi, kada kompletno zaživi sistem, očekujemo u narednom periodu, vi ćete moći da radite i onda analize, da vidite da li su te akcije i te aktivnosti dovele do rezultata, da li se ponavlja vršnjačko zlostavljanje, da li ima efekta. Tako da je to znamo da je platforma formirana na inicijativu predsjednice vlade i upravo po prvi put na jednom mestu imamo sve informacije i sve aktere koji su od značaja. Pitaću vas još nešto u vezi sa platformom, ali prvo da se podsetimo slučaju koji je možda najstrašniji bio u prethodnoj nedelji, slučaj vršnjačkog nasilja. Reč je o dečaku iz osnovne škole Sonja Marinković u Subotici. Njega su vršnjaci maltretirali, najpre su mu dobacivali na hodniku, onda ga je jedan oborio na zemlju i rezultat toga su teške telesne povrede i izvađena slezina. Mi smo razgovarali sa Dejanom Kolarom, ocem povređenog dečaka, i evo šta nam je on rekao. Konstantno sitne ove psihičke represije, konstantno, nije to premlaćivanje, ali je to konstantno fizičko nasilje bilo prisutno. On je sitniji i još je mlađi godinu dana. On je ranije krenuo u školu, pošto je februarsko dete. Krenuo je sa godinu dana starijim
razredom. Opšteni psihologa pedagoga po završetku zabavišta, to jest predškolskog, je mogao da upiše prvi razred srednje, osnovne škole, izvinjavam se. Tako da je išao sa starijim godišnjom, znači to, tu su dečaci bar za dve glave višlje od njega. Dečak koji ga je napao sleđuje moje visine, ja sam 187 visok, imam 86 kg, znači on je tu negde moje težine možda, ali je i moje visine. Od prvog razreda osnovne škole, to je bilo uredno prijavljivano razrednom starešini, kasnije psihologu, pedagogu, na šta su me uputili, znači razredne starešine kao sljedeći stepen prijave takvih incidenata, međutim ništa se nije uradilo po tom pitanju, evo, epilog je vidljiv, nažalost. Ne znam, ja niko mene ništa ne obaveštao, ja samo znam da je policijska uprava preko javnog tužilaštva pokrenula postupak. To je ono što je bitno, da su oni vidljivi u zakonu, znači to da se reši zakonskim putem. Šta škola ima kao alat protiv takvih incidenata, nije ništa u stvari. Imaju mogućnost, to nije istina da su izbačeni iz škole, škola osnovna ne može da izbaci učenika iz škole. To je pozitivno, znači to je dezinformacija. Ako se učenik sam ispisao, to je druga stvar, ali ga ne mogu izbaciti po zdravstvenom zakonu, ne po zakonu o osnovnom školstvu. Sada je dobro, jutro su mu izvadili dren, tako da može da se šeta i sad polako ide oporavak. Nadam se ka boljem. Ovaj prilog je snimljen nešto ranije, umeđu vremenu su stigle i nove informacije o zdravstvenom stanju dečaka. Zbog temperature je prebačen u bolnicu u Novom Sadu i mi se svi nadamo da će on biti dobro i da će se brzo oporaviti. Gospođo Bojović, opet imamo grupu dečaka koja je napala svog vršnjaka. Oni imaju 14 godina. Kada dečaci od 14 godine na ovakav način povrede svog druga, ko je tu kriv, ko je zakazao? Da, oni uopšte nisu mali, dečaci od 14 godina su, mislim, ako hoćete, i krivično odgovorni po zakonu o maloletnim učiniocima krivičnih dela. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar, očigledno da je ovde imamo kontinuitet, nešto se dešavalo, nešto se dešava u toj školskoj sredini i ako je tačno što otac kaže, a nema razloga da sumnjamo u to, onda je taj dečak bio nekako targetiran, jeli, bio je neka vrsta mete od samog početka, da li zbog svoje fizičke građe i tako dalje. To je upravo ono što je gospođa Kisić pomenula, da su uvek slabiji napad. Da, da, onaj ko je percipiran kao slabiji, ne mora nužno da bude slabiji, ali ako je percipiran, opažen kao slabiji, da, onda je ili drugačiji po nekom osnovu. Mislim da postoji još jedan jako važan segment. Deca, ja ne verujem da je bilo ko od te dece želeo da teško fizički povredi dečaka, ali je želeo da ga nekako ponizi, želeo nekako da mu nešto učini. I ta sila koju oni imaju, procena toga koliko su oni jaki, koliko su snažni, koliko zapravo mogu da povrede i šta su posledice njihovih dela, je potpuno zakazala. Znači, to su deca koja ni na koji način nisu u kontaktu, niti sa svojim osjećanjima, niti sa svojom snagom. Oni bukvalno ne mogu time... Ja ne verujem da je bilo ko od njih to jutro se probudio i rekao, sad ću ja nekoga teško fizički da povredim. Ali nema ni zabrane. Ali ako godinama idu za njim, prate ga, maltretiraju psihički. Naravno, oni prelaze granice svakog trenutka i to je ono na čemu bi sa decom trebalo raditi. Ja srećem puno nekako dece kasnijeg osnovnoškolskog i srednjoškolskog uzrasta. Oni su potpuno nesvesni kako njihove radnje i ono što čine ili ne čine utiče na druge. Njihova procena situacije u socijalnom, emocionalnom, psihološkom smislu je potpuno pogrešna. Ja mislim da to ima veze sa njihovim odgojem, sa vaspitanjem i sa nedostatkom zazora, nedostatkom granice u tome koliko šta mogu i šta je dobro da činim. Gospođo Kisić, kako vi gledate na ulogu porodice u konkretnom ovom slučaju, recimo? Na dečake od 14 godina koji do te mere nemaju osjećaj da urade ovako nešto. Pa to nije samo kada je u pitanju ovaj slučaj. Porodica je naša baza i u porodici se stvaraju sve osnovne karakteristike ličnosti. I zdrave ličnosti,
ali i one koje se ne može tako da nazove. Tako da ne mora značiti nužno da dete koje vrši nasilje da je trpelo i samo neko nasilje. Ne mora to da znači, nije pravilo, ali dešava se često. U svakom slučaju takav oblik ponašavlja doživljava kao neku pobedu. Jer po pravilu osoba koja trpi nasilje se povlači, postaje čutljivija i to nekako nije rampa za nasilnika, nego neko kao uvek se pokaže kao da to još podgrejava dalje ponašanje. Tako da u svakom slučaju porodica jeste osnova, ali zadatak i roditelja i članova porodice da osluškuju svoje dete. Znate, mi kada pričamo o roditeljima, sad prevashodno pričamo o roditeljima koji žele da zaštite svoju decu, da ne trpe nasilje, ali sa druge strane imamo i roditelje čije deca vrše nasilje i da treba, vrlo često kada se kod dece prepoznaju neke osobine, pa ne tako retko smo čuli od roditelja da kaže pa on je temperament, on je energičan, on je na mene ili na nekog bliskog člana porodice, proći će to. Ne, to treba saseći u korenu, jer posle se pokazalo da i takav radni period ispoljavanja agresije se posle odražava na čitav život. Moguće da će, veća je verovatnoća da će takve osobe posle biti nasilnici i prema partnerima i prema drugim članima društva. Tako da moramo da osluškujemo svoju decu. A sa druge strane, ako nam se dete poveri da se dešava nešto u školi zbog čega se osjeća neprijatno. Znam da su u našem istraživanju uvek bilo alarmantno kada dete ne voli taj ponedeljak, ne samo zbog školskih obaveza, nego ili kada se vraća sa raspusta. Prosto se vidi da postoji neka sigurnost kada se vraća u školsku sredinu. Da dete treba shvatiti ozbiljno, da treba, evo vidimo i ovde da je postao jedan kontinuitet prijavljivanja određenih... Upravo to sam htjela da vas pitam. Dakle, ovaj otac kaže da je bezmalo sve vreme školovanja od prvog razreda prijavljivao razrednom starešini, pedagogu, psihologu, direktoru škole i da ništa nije urađeno. I vrlo često čujemo da se takve stvari dešavaju, da ljudi, deca prijavljuju, ali nema nekog rezultata. Ne možemo da kažemo ni očigledno čim je došlo do ovakvog neželjene reakcije, da nije rađeno onako kako bi moglo da bude. Ne znamo da li je rađeno, pretpostavljamo da jeste, jer sve škole imaju timove i protokol. Znači, nismo sada čekali da se desi, nažalost, niz nekih neželjenih događaja da bi se formiralo neke komisije i grupe. To je sistemski rađeno, pogotovo u poslednjih 10 godina. Međutim, očigledno nije na adekvatan način odreagovano i kao što je već rečeno, to je izmaklo kontroli očigledno. Niko, pretpostavljamo, da nije bio predumišljaj i namera da nažalost dođe do takvog nemilog događaja i do takvih povreda. Tako da je sigurno čitava poruka ove moje dosadašnje priče da moramo da slušamo dete i da ga shvatimo ozbiljno. I da ne postoje manje ekstremno ili više ekstremno i da to nije... Često čujemo to su samo deca. Deca i tekako mogu da povrede i pogotovo ukoliko se desi takav način ili verbalnog, ne mora da bude fizički, i verbalnog povređivanja ili nekog socijalnog isključivanja, to zna da ostavi traumu za ceo život. Sigurno se svi mi, koliko god daleko da nam je bio taj period školovanja, sećamo različitih situacija gde smo i mi bili akteri, da li s jedne ili sa druge strane, ali toga se i tekako sećamo. Jasno. Znam da nije na... Recite. Mislim da je jako važno ovo što je sada gospođa Kisić rekla, vezano za te ne samo fizičke povrede. Pazite, mi smo ovde imali ekstremnu fizičku, tešku telesnu povredu. To je dete koje je izgubilo slezinu, koje će biti verovatno zdravstveno ugroženo, mislim, u nastavku svog života. Ali,
To je dete koje u duži niz godina stalno dobija verbalna maltretiranja, marginalizaciju, ugrožavanje bilo koje vrste. Šta se dešava sa njegovim osjećanjima? Šta se dešava sa njegovim samopouzdanjem, samopoštovanjem? To su važne stvari i mislim da nekako bilo bi dobro kada bi u sistemu bilo više, znači ne samo reakcija na ekstremne oblike nasilja, nego preventive kako bi se sprečilo da do toga dolazi. Znate, mi nekad nekako imamo utisak, ja sam isto deo sistema, radim u sistemu socijalne zaštite, ali imam utisak da mi reagujemo kad se nešto desi. A nekako slabo se radi na saosećanju, na empatiji, na preuzimanju odgovornosti. Ja ću vam reći primjer od pre nekih deseta godina. Tri dečaka su zlostavljala jednu devojčicu u školi. Škola je to prijavila Centru za socijalni rad. Mi smo zvali naravno na razgovor dete, ali kada zoveš dete, zoveš i roditelje, zato što je to takva je procedura. Samo su se oba roditelja devojčice koja je žrtva pojavili. Kod ovih dečaka koji su jako brutalni bili prema njoj, došli su samo mame. A šta nam to govori? To nam govori da roditelji jednostavno nedovoljno preuzimaju odgovornost za činjenja i nečinjenja svoje dece. I teško prihvataju da je dete možda prenelo sam potencijal. Mislim, kada postoje dokazi da se nešto desilo, to je jedna stvar. Druga stvar, mi smo ušli u problem u školama kada su nastavnici i roditelji počeli da budu u suprotstavljenim taborima. Oni moraju biti na istom zadatku. Jer ako gledate onako logički, ako roditelj i nastavnik su u nekoj vrsti sukoba, tu strada dete. Jer ne dobije jasnu poruku od odraslih, ovo može, ovo ne može, ovo je dozvoljeno, ovo nije dozvoljeno. Jasno. I mislim da sva ova eskalacija, mislim, ovo stvarno alarmantno izgleda kada čujete ove naslove, ali ima veze sa tim. Vi danas imate nastavnike koji zaziru maltene od toga da im neki roditelj dođe i ne znaju prosto šta će sa njima. I do toga ćemo doći, do slučaja nasilja nad nastavnicom. Ja ću samo vas da pitam, evo ovaj slučaj se završio tako što je otac povređenog dečaka svoje sinove ispisao iz škole. Znam da nije vaš resor, ali eto nismo imali priliku da ugostimo ministra Ružića, on nije u zemlji. Pa evo da nam kažete, hoće li inspekcije biti veće, hoće li provere biti veće u budući sada nakon što imamo evo ovako strašne slučajeve? U svakom slučaju i emisije kao što je ova doprinose i povećanju nivoa svesti i ističemo značaj ovoga problema koji, kažem, nije od juče, ali apsolutno treba da mu stanemo na put. I upravo je suština, nije suština ni kakve su sankcije, ni da li će biti izbačeno iz škole, nego je upravo suština na prevenciji. To nasilje je neprihvatljivo. Bilo koji oblik nasilja je neprihvatljiv. Još je fizičko nasilje ono što je najvidljivije. Verbalno nasilje, socijalna izolacija, to su mnogo manje vidljive sa velikim efektima. Evo tu imamo stručnjaka za tu oblast. Tako da to znači da ima mnogo više nego što mi zapravo znamo takvog nasilja. To je jako prisutno. Fizičko nasilje je samo vrh ledenog brega. Znači, to je, ako dodamo ovo što smo malo pre započeli, još to sajber nasilje, internet, pa onda je to zaista se ne može ni proceniti koliko je i izloženost naše dece sa jedne strane i mnogi od njih su i nesvesni da je to u stvari nasilje. Zašto su nesvesni? Zato što toga toliko ima da ako opet krenemo od teorije normalnosti, da ako to ima većina, da se smatra da je prihvatljivo i normalno. Ne, nije. I sada već počinjemo koliko puta smo čuli od naših baka, dede pa i roditelja, toga nije bilo u moje vreme. Je li tako? Pa evo sad i mi već verovatno možemo da kažemo toga nije bilo u naše vreme. Nije bilo tog internet, cyber nasilje. Bilo je, uvek je bilo, ali sada... Načini komunikacije su se promenili, prosto način, sve je drugačije, upravo tako, pa se zna. Način komunikacije, pa evo ako gledamo od škola, mi jesmo sada u odnosu na decu koja su u školama rođeni u prošlom veku, je li tako? Ali mi se sećamo da kada su učitelji, nastavnici, profesori ulazili u učionicu, da smo mi ustajali, je li tako? Jesmo govorili vi. Sada vidimo, evo i ja imam dete školskog uzrasta, vidimo da je to jedan
neposredniji način komunikacije, koji ne kažem da je loš. On može da bude jako produktivan, da izvuče od deteta maksimum, ali tu je opet balansiranje na nekoj granici. Jer deca zloupotrebljavaju tu neposrednost i taj odnos malo bliži, prijateljski, tako reći, sa autoritetom. To otvara dosta važnih pitanja, mislim, pitanja autoriteta. Mislim, to je nešto što ima veze, kao što rekoh, sa vaspitanjem, pitanje nekog poštovanja. Vi kad razgovarate sa mladima i kažete trebalo bi da poštujete nastavnike, ja vrlo često čujem od njih da ja bih poštovao nastavnika kad bi on poštovao mene. Mm-hmm. Mislim, pitanje, stvar je odnosa, stvar je neke uzajamnosti. Mislim, jako je delikatno i ne bih rekla da neposredni odnos vodi ka prelaženju granica. Naprotiv, ja mislim da ako smo zaista uzajamno poštujući jedni prema drugima, mi onda i te granice možemo da držimo tako da nema ugrožavanja te vrste. Nadovezaću se sa slučajem u Trsteniku. Grupa dečaka je isto tako ružno se ophodila prema nastavnici. Na kraju je jedan od njih izmakao stolicu, učiteljica, nastavnica je pala. To smo svi videli, to prosto ne postoji šansa da neko nije video. To je nasilje sada nad osobom da autoriteta koje bi trebalo da bude u tom nekom poziciji nadmoći u odnosu na učenika. Kako to objašnjavate? Da, pa mislim, to bi trebalo da bude osoba koja ima u toj autoritet, međutim, kod ovih učenika očigledno da to nije slučaj. Mm-hmm. Mislim, čitava priča u kojoj učenik vadi mobilni telefon i snima nešto, šta god da snima za vreme časa, je po sebi problematična. Mm-hmm. Znači, vi imate sada ovu priču ja koliko sam pročitala u medijima i ovaj slučaj sa dečakom koji je izgubio slezinu ima veze sa društvenom mrežom. Oni su radili neki izazov sa TikToka. Zaista je jako problematično sve što se tiče tog nekog nedostatka bilo kakve empatije i saosećanja prema onome koje meta ili žrtva, je li te neke šale, pod znacima navode, koja sve samo nije šala. Gospođa Kisić, kad gledamo sad da. Ovo, deluje kao da su nastavnici nezaštićeni, kao da nemaju mehanizam da se odbrane od agresivnih đaka. Šta nam vi na to kažete? Pa, ja na ovom snimku, kada sam ga prvi put videla, videla sam više komponenti koje su me blagorečeno začudile. Prvo, uopšte, ova mogućnost da je ovakav nemir na časovima, je li tako? A sa druge strane, kao što ste rekli, i korak je iznad toga. Vidimo prvo da su i klupe prazne, znači da ne sede đaci na mestu na koje bi trebali da sede za vreme časova, a plus vidimo da neko i snima, a i osim toga što snima, čak je i postavljeno da se vidi. Znači, to je sada kao hvalisanje šta su uradili nastavnici ili nastavniku i da to sada svi vide. Vidite da je to kao neki trijumf svega toga. Tako da, apsolutno jedno veliko ne. Vidimo da deca i te kako nisu mala, da treba da snose posledice svojih postupaka, tako da u ovakvoj situaciji kada vide nastavnici, da, pogotovo kada su u pitanju srednje škole, evo vidimo da je u pitanju dama, nastavnica, gde je većina mladića fizički nadmoćnja, ali valjda nećemo da gledamo fizičku nadmoć da bi se sticao neki autoritet. Tako da, apsolutno ovde trebaju, opet napominjem, od suda, tužilaštva, MUP-a, svi da se uključe centara za socijalni rad i da se primerom apsolutno pokaže da je ovako ponašanje nedopustivo. Šta recimo na platformi Čuvam te stoji kao preporuka ili obuka za nastavnike? Šta to oni mogu da urade u ovakvoj situaciji? Pa, pazite, kada je u pitanju ovakva situacija, to je nedvosmisleno da se radi o nasilju. Ovde je došlo i do fizičkog i kontakta i jedna potencijal za veće fizičko povređivanje nastavnika. Tako da, to treba odmah da se prijavi. Počne prvo od školske uprave pa dalje, znači preko MUP-a, tužilaštva i opet kažem, sve te karike treba da ne bude, neće se ponoviti, pa da se ode kod psihologa, pedagoga, pa loš dan, loša ocena ili neke druge, neće više. Ne, to se treba reagovati, pa onda i treba da ne bude više. Tako je. Mislim da u ovoj konkretnoj situaciji svaki nastavnik koji bi se našao u ovakvoj situaciji, apsolutno momentalno mora da prekine čas i da
jednostavno disciplinski kazni nekoga ko je pokušao, a ne kamoli uradio ovako nešto. Mm-hmm. Dakle, meni se ne dopada ili prosto imam, mislim da je to loše kada često čujemo od nastavnika mi ništa ne možemo. Mi uvek nešto možemo. Tako je. Odrasla osoba uvek nešto može da učini, ako ništa drugo, da primeni pozitivne propise, kako bih rekla, i da jednostavno zaustavi ovakvu situaciju. Znači, trebalo je da prekine čast istoga trenutka? Verovatno je to i uradila, mi nismo videli na snimku. Mi smo videli ono što nam je prikazano, jeli? Ali kada vidite da u razredu počne da se dešava neka turbulencija, počne da se nešto, dešava nešto što vi ne možete da kontrolišete, u običajenim sredstvima, vi prosto morate to zaustaviti. Postoji nešto brutalno i bit ću slobodno da kažem izopačeno u celoj ovoj priči, a to je da su ovi mladići snimali čitav događaj, a potom su snimak prvo poslali detetu, učiteljica koja je učenica iste škole. Kako to objašnjavate? Ne znam šta da vam kažem, to su neke igre moći i nadmoći i ta neka potreba da se drugi ponizi, da se nekako dodatno ugrozi, ali ja ne znam kako je došlo do toga da ljudi počnu da uživaju u takvim stvarima i ljudi, a i deca. Pojava mobilnih telefona i uopšte interneta, jeli, kao takog je učinila taj protok informacija brzim, po mom mišljenju i prebrzim za običnog čoveka nekako. Vi ne znate šta ćete sa svom tom moći koja vam je nekako kroz te stvari stavljena na raspolaganje, a zabrane i uopšte etički, moralni kodeks čoveka je nekako na sve nižem nivou. Čini mi se, s decom se jako malo bavimo, mnogo manje nego što bi trebalo. Uvijek imamo neke izgovore i nedostatak vremena i puno posla i svašta nešto. Međutim, ja nekako kažem roditeljima, to je najozbiljniji posao koji radite, a za koji vas niti ko obučava, niti vam ko daje podršku ukoliko je ne tražite. Mm-hmm. Dakle, mnogo je važno da ljudi shvate da odgoj jednog ljudskog bića je izuzetno ozbiljna stvar. I mi kada vidimo ovako nešto, kao što smo videli u Trsteniku, mi zapravo vidimo posledice. Mm-hmm, jasno. Internet je ogroman izazov, društvene mreže takođe. Tu su različite igre, različite izazovi koje oni sebi postavljaju, pokušavaju da budu kao neko prethodni i tako dalje. Kako ćete tome stati na put i šta platforma Čuvamte ili šta država misli da uradi po tom pitanju? Pa i na samoj platformi Čuvamte ima jedan deo koje je upravo posvećen i ovakvoj vrsti nasilja, jer prema nekom poslednjem istraživanju koje smo sprovodili u Institutu za javno zdravlje Batut, bile su neke procene da između 10 i 15% anketiranih đaka je prijavljivalo da je pretrpelo makar jednom u životu ovakav oblik nasilja. Međutim, na prvi pogled, verovatno, svi od nas bi rekli pa to je malo, je li tako? To je zato što u stvari definicija takve vrste nasilja je nepoznata većina. Ajmo sad kad bismo mi morali nekako da izvedemo definiciju ili nešto blisko tome, nećemo sada sigurno ništa novo moći da izmislimo, kako bi glasilo? Šta bi to moralo da se desi pa da mi kažemo ovo je nasilje, ovo je slučaj nasilja? Mislite na internet? Na internet, na društvene mreže. Pa, znate, većina osoba koje pokušava definiše i u radnim grupama kada se pričalo, jer kažu pa dobro, tu je bilo svojevoljno učestvovanje, jel tako? Niko vas nije prisilio da budete na nekom sajtu ili da učestvujete u nekoj online aktivnosti. Da jeste i znamo da za mnoge sajtove da je potrebno da ste punoletni, ali na kraju krajeva je dovoljno je samo da kažete da ste punoletni da biste ušli u taj svet. I sada, ja sada ne znam da li postoji preciznija definicija, ali do najčešće je bilo prihvaćeno da ako je neko vašu fotografiju koristio mimo vaše dozvole i širio van tog konteksta u kojem je korišten u tom momentu, ali znamo da je mnogo širi spektar potencijalnog nasilja kada je u pitanju taj cyber svet. I to uznemiravanje i porukama i pretnje. Na kraju krajeva, sa druge strane, ne znate nikad ko je.
ili često ne znate ko je. I onda opet kažu, pa dobro, možete prekinuti, jel' tako, u svakom momentu, jer tu nema fizičkog kontakta. Ali očigledno da takva vrsta, pogotovo internet, neke manipulacije sa ljudima, vidimo da je ne samo u nekim zemljama, nažalost i kod nas, rezultirala takvim psihičkim padovima mladih ljudi, da su dovoljili do toga da imamo i samoubistvo. Mm-hmm. Imali smo i ovdje te tamo slučaje. Da, bilo je, to ima. Mislim, to je onako jedna vrlo široka tema. Ja mislim da sve što neko radi protivno vašoj volji, protivno vašem interesu, sve gde neko zloupotrebljava ili manipuliše vašim sadržajima, bilo koje vrste, je nešto što zapravo jeste nasilni čin. Moram, gospođo Kisić, da pitam za još jednu stvar, pošto nam je malo vremena ostalo, to je Skupština. Imamo nemile scene, imamo to, nismo do sada imali tuče, na sreću, ali imamo to kada krene jedna poslanička grupa ka drugoj, pa ružne reči, uvrede, mizoginiju i tako dalje. Koliko je, to su ljudi ipak koji nas predstavljaju, koji smo mi birali da nas predstavljaju, koji treba da budu možda i bolji od nas. Koliko to što tamo vidimo može da utiče na decu? Pa već sam to rekla, deca su sunđeri, upijaju sve oko sebe. I ono što je dobro, ali nažalost i ono što je loše. Tako da praktično sve od porodične sredine, pre svega matične kuće, zatim škole, šire dalje porodice, svega onoga što gledaju na televiziji, različite programe, sve to može da utiče na njihovo formiranje ličnosti. Neko može da iz svog nekog aspekta percipira neku osobu manje ili više uspešno, pa da kaže ako može ona tako, onda mogu i ja, da bi isto bio takav, pogotovo ukoliko želi sa njom da se identifikuje. I toga moramo da budemo svesni i mora da postoji odgovornost za javno izrečenu reč. Znači, to mora da postoji. Tako da, i upravo zato što i ovog momenta treba da budemo svesni da nas sluša neka mlada osoba koja želi o tome mnogo da želi o tome da čuje. Možda nije imala priliku. Jer, znate, deca su željna znanja. Koliko god da se je rekla, jao, škola, pa se mora učiti. Deca jesu željna znanja. Ali znate kako u toj istoj školi, kako se niko neće za đaka koji ima sve petice i svega i uči sve. Evo, ja sam imala i lično tako tokom života. Posle sam u tom pravcu i pričala sa mojom kćerkom. Niko neće da kaže, on je mnogo vredan, mnogo marljiv, nego postoji nešto što se zove štreber, je li tako? I kao nešto loše, je li tako? I taj štreber je uvek treba da pokazuje da ima i neke druge osobine da bi bio prihvaćen u društvu. Tako da to moramo da budemo svesni da je škola takva jedna specifična sredina. Imamo još jedno kratko pitanje za obe. Evo, vas ću prvo pitati za poruku porodicama, roditeljima. Šta biste im u nekoliko, kao zaključak svega ovoga, šta biste u nekoliko rečenica rekli, posavetovali? Pa najveći blagoslov i najveća blagodat je svih nas kada imamo decu. I upravo što smo čuli da je to najzahtevniji, najodgovorniji, ali i najlepši posao. I poruka je slušajte svoju decu, osluškujte ih. Nekada ako se ponašaju buntovno, ako nam se ne sviđa ono što kažu ili tonom kojim kažu, sigurno ima razlog za to. I ja bih sada iskoristila priliku, jer mi se mnogo sviđa ta rečenica, kada sam jednom čula, kada su pričali kao ja izlazi stalno u susret detetu pa razmazit ću ga ili razmazit ćeš ga, onda je jedan pametan čovek rekao, nikada nema toliko problema sa razmaženom decom koliko sa nemaženom decom. Tako da to jeste suština. Samo treba da ih volimo i da budemo tu i da budemo roditelji. I da budemo dostupni, znate, to je dosta u porodicama danas. Roditelji budu čak i fizički prisutni, ali ne budu dostupni deci. I onda nastaje taj neki jaz i onda nastaje to neko, kako da kažem, dete se distancira, o nekim drugim stvarima se posvećuje. Mislim da je mnogo važno deci preneti poruku da ne rade drugima ono što ne bi želi da neko njima radi. Nastavnica u Trsteniku je rekla da se nada da će deca shvatiti težinu onoga što su učinili. Ja hoću da mi vi za kraj kažete da li ima nade da ova deca sa snimka postanu dobri ljudi?
Znate kako, ja verujem da ima nade, zato što ne verujem da bi mogla da se bavim poslom psihologa i terapeuta, da mislim da nade nema. Ali bit će dobri ljudi onda kada budu u stanju da preuzmu odgovornost za svoje ponašanje. Svako može da pogreši. I nije, ne mislim da je, ne znam, izbacivanje, marginalizacija, uopšte ta kaznena politika nije to način kako ćemo mi, da kažem, promeniti pravila igre. Ali nekako važno je da se sa njima radi, da se sa njima razgovara i da im se pruži prilika da se poprave. Hvala vam što ste govorili za Blitz televiziju. Hvala i vama, gledajte nas ponovo za 7 dana.